Ja sam veliki detektiv Pikachu. Možda izgledam kao običan Pikachu, ali sam odličan detektiv. Nema ga! Gde je nestao? Ej, time, usred sam snimanja. Šta je sad? Moj puding. Tvoj puding? Da, puding. Moj puding. Rekao sam puding, okej? Okej, da, čuo sam te. Pa šta je sa tvojim pudingom? Pojeo si ga, zar ne? Da li uopšte znaš koliko sam se radovao što ću ga pojesti? Nemam pojma o čemu pričaš. Usred sam snimanja svoje jutarnje rutine, okej? Jutarnja rutina, ha? Deljenje svojih aktivnosti na internetu je jako popularno. Siguran sam da se svi raduju tome. Je li tako? Ne menjaj temu! Pojeo si mi puding. Rekao sam da nisam. Rekao sam ti da nisam ja. Onda mi reci, ko je drugi mogao to da uradi? Ko si ti? To je moj prijatelj Munchlax. On mi malko pomaže oko snimanja. Munchlax. Izgledaš mi kao Pokemon koji može mnogo da pojede. Munchlax! Hej, pogledaj, nešto mu je ispalo. Munchlax, da li si ponovo krio hranu u svoje krzno? Hej, čekaj, ovo je naša banana. Čekaj, vrati se! A daj! Munchlax! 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 O da, uzeo je bananu, ali ne zna ništa o tvom pudingu. Ko bi drugi onda to mogao da uradi? Izgleda kao posao za velikog detektiva. Znači, puding je nestao jutros. Morao je biti uzet kada sam otišao u šetnju između 7:30 i 7:30. A jedini koji su bili u ovoj prostoriji su Tim, ja i Munchlax. Tvoja jutarnja rutina! Munchlax! Zar nisi snimao video? Da? Onda je možda kamera nešto uhvatila. A? Možda si u pravu. Stani tu! Pazi sad ovo. Da? Tvoj puding je u to vreme još uvijek bio u frižideru. Da, u pravu si. Sad ubrzaj. Stoj! Puding je nestao. Od trenutka kada sam zatvorio frižider do trenutka kada si ga otvorio, vrata su ostala zatvorena. To znači da se zločin dogodio u frižideru. Dakle, sve se odigralo u zatvorenoj prostoriji. Zatvorena prostorija? Kako je krivac onda uspeo da ga ukrade? Ovo je pre nego što je puding uzet, a ovo posle. Ovde nešto ne valja. Munchlax! Okej, hajde da ga otvorimo. Munjevita eureka! Već si saznao. Da, krivac ne može više da se sakrije. On je još ovde. Znam ko je kraljevac pudinga. Pa, ko je onda? Krivac si ti!
To je samo jabuka. Pomera se! Čekaj! Dakle, to nije jabuka. To je Pokemon. Da bome, krivac je bio Eplin. Sve vreme se skrivao u našem frižideru. Mora da se pomešao sa voćem koje smo kupili. Kafa ima najbolji ukus kada se reši slučaj. O, pravo si. Ali Pikachu, kako si to saznao? Bilo je lako. Položaj svog voća u našem frižideru se zapravo promenio. O, neverovatna moć zapažanja. Rešavanje slučajeva pre doručka. Mislim da si i dalje usred doručka. Jeste baš. A ti još uvijek imaš našu bananu. Ma neka ga, neka uživa malo. Munchlax. Munchlax. Imamo novog klijenta. Klijent? Munchlax? Izgleda da ti i ja imamo naporan dan pred nama, time. Da.